gledalci, dobroveče, dobrodošli u Otvoreni studiju Televizije Lab, čiji uvek dragi radoviđen gost, profesor dr. Svetozar Radišić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Za one koji vas ne poznaju, prvo da samo ukratko objasnimo vašu vezu sa Vršcem. Da. Vi ste ovde, mi smo u ovom neobičajnom terminu za Otvoreni studiju, koji je obično ide sredo kod nas danas, vama izašli u susret, pošto ste ovde u Vršcu, a sutra putujete, pa da iskoristimo priliku da popričamo sa vama. Pa ja uvek imam jedan problem više kada se obraćam svojim vrštanima i vršćanima, zato što sam ovde na jedan specifičan način, prvo tu sam bio između 1959. godine i 1968. Tih 11 godina su ostale nezaboravne i ja Vršac doživljavam kao svoj grad i kao najdraži grad. Dakle, a osim toga, u Vršcu su moji roditelji, tako da od te 59. godine do danas su oni ovde i to je neka vrsta baze, dakle, mesto gde se ja stalno vraćam i ako rangiram gradove i mesta u kojima sam bio, to je zaista najdraže mesto i zato jako volim da se obratim ljudima s kojima sam živeo, ljudima s kojima sam bio u osnovnoj školi i u gimnaziji i volim sve ambijente u kojima sam nekad živeo. Danas sam recimo otišao ponovo u naš park i ako ne odem u park, onda ne mislim da sam bio u Vršcu. Ako ne odem do onog stadiona za koji sam znao još kao dete da je nekad bio četvrti po veličini stadion u Kraljevini Jugoslavije, isto mislim da nisam bio u Vršcu. Znači ima nekih lepih mesta za koje sam vezan i rad da dolazim ovde, ali imam jedan poseban problem zato što ljudi i očekuju od mene da će ja nešto reći i što bi recimo bila zanimljivo za njih kad sam ponovo među vrštanima i vršćanima da će reći nešto što ima razloga da se kaže. Pa interesantno je da u stvari Vršac ima jako puno magistara, doktora nauka, uvaženih profesora koji su van grada, koji kao i vi žive negde sa strane i uvek se rado vraćaju u ovaj grad i upravo svi sa Svetom i Omacom pričaju o parku, o tim stvarima koje ste vi sad. Pa ja verujem da to izgleda potpuno logično, nije to samo sa Vršcem, ali ovaj grad ima neki poseban, neku posebnu draž i neki poseban ambijent je svakako u odnosu na druge. To nekako izgleda kao kraj. Mi smo negde, kad to kažem, mislim i na Babin Budžak, recimo, i mislim na to da su tu ogranci Karpata, da je tu negde kraj nekadašnjeg Panonskog mora, da je tu negde u Irigmaloj najniži teren u Panoniji, uopšte u ovoj nizi. Dakle, ima jako mnogo tih specifičnosti, da ne pričam o vazdušnim vrtlozima i ono što nas je proslavilo kada smo bili među glavnim gradovima u svetu poznati po jedriličarstvu. Tako da neke stvari su specifične i ljudi sa razlogom vole Vršac. Ima naravno i toga što boli i te ljude koji se vraćaju. Meni, recimo, danas sam bio u parku i žao mi je što one žabe nisu zelene boje i što tamo voda ne izlazi u onom vodoskoku. Mislim da to recimo možda uradi jedna porodica, kamoli jedan tako silan grad kao što je Vršac. Nešto može i da se uradi da bude još lepše ovde, ali jako lepo. Dobro, da polako uđemo u glavnu temu večerašnjeg Otvorenog studija. Vi ste pukovnik u penziji, ili tamo? Da, ja sam pukovnik u penziji od 31. marta ove godine. Gde ste radili? Poslednja dužnost je bila pomoćnik načelnika Generalštaba za strategije i doktrine. Pretposlednje, bio sam portparol Vojske Jugoslavije, a uglavnom sam bio na tim dužnostima koje imaju veze sa tim strateškim nivoom, sa pisanjem dokumenata doktrinarnog i strateškog nivoa, znači, ili govora za
ljude koji se bave strategijom odbrane. Da li je tačno da ste vi Veljku Kadijevića pisali dogovor? Pa, bio sam u timu koji je pisao još, znači, pre početka ovih ratova na prostorima prethodne Jugoslavije. Znači, u tom timu su bila četiri čoveka koji su pisali to govor. Ja sam jedan od njih. Osim govora, glavna preokupacija, odnosno vaše interesovanje, bilo je? Pa, moje osnovno interesovanje je, tako i ispostavljeno se da si imao tu sreću, pisanje. Dakle, ja sam pisao i pre nego što sam otišao u vojsku. Ovde sam bio član kluba pisaca Ugao, još u ono vreme kada su u njemu bili Dušan Berča, Dušan Kopčalić, Radomir Putnik, Dragan Nikolić, Dragi Bugarčić. Tada smo imali stalne goste poput Miroslava Antića, Grigora Viteza, Mire Alečković. Dakle, baš je bilo bogato to čime smo se mi bavili. Dakle, imali smo i onaj časopis Ugao koji je nazvan po pesmi Vladimira Stojšina, dakle, našeg isto prijatelja koji više nije među nami. Tako da, od tih sklonosti ka pisanju, ja sam imao sreću da sam to spojio kasnije i u vojsci. I posle 16 godina trupnog iskustva vratio sam se ponovo u pisanju, jer je to zatrebalo i to znanje na višim nivoima. Postao sam i član kabineta Saveznog sekretara za narodnu odbranu. Kasnije sam isto tako nastavio da pišem u Upravi za strategijske studije i politiku odbrane u Ministarstvu odbrane, gdje sam glavni odgovorni urednik vojnog dela, opšte vojnog teorijskog časopisa. Umeđu vremenu sam pozavršao te glavne vojne škole, dakle sve vojne škole koje postoje, magistrirao, doktorirao i postao profesor, tako da je, eto, to pisanje spojeno sa mojim istraživanjima, jer moja osnovna preokupacija u poslednje vreme su istraživanja savremenih ratova i pisanje, znači, u toj oblasti pokušavam baš samostalno da to radim, iako su mi funkcije bile u vezi sa ocenjivanjem takvih vrsta dokumenta, recimo kao pomoćnik, u poslednje vreme sam imao prilike da dajem mišljenje na te najvažnije dokumente. Ovde pred nama su, da tako kažem, pretposlednje tri knjige. Znam da pripravljate još jednu. Da, zato što je poslednja otišla u redakciju. Uskoro će biti. Ove tri knjige, znači, jedna se zove Satana se više ne krije, druga Skriveno misleno oružje i treća Rat svih protiv svih. Sve tri knjige govore o najnovijoj vrsti rata, znači o uticaju na ljudski mozak. A knjiga koju sam dao izdavaču i koju bi trebalo da izađe do sajma knjiga je Magija u neokortikalnom ratu. Dakle, pokušavam da objasnim fenomen misli i na koji način se može uticati na dušu ljudi, na psihu, na svest ljudi, na misli, kakva je moć misli, šta se mislima može postići i na koji način se može uticati na misli. Pre nego što objasnimo sve to, samo da pojednostavimo za naše gledalce pojam neokortikalni rat. Pa neokortikalni rat je pojam koji je nastao praktično u doktrinama velikih sila. I prvi put se pojavio u kopnenom pravilu kopnene vojske SAD. Taj pojam je i ta sintagma je nazvana neokortical warfare i kasnije je o tom neku malo veću razradu napravio Richard Šafranski u svojem delu koji je preveden kao neokortičko ratovanje, mislim pogrešno prevedeno iz prostog razloga što taj neokortički pridev, neokortički ne postoji, postoji neokortikalni. Dakle, pojavio se prvo u doktrinama velikih sila, zatim je sve više tekstova o tome i nije čudno iz prostog razloga, reč je o neokorteksu, o kori velikog mozga, ono što je u vezi sa mozgom se kaže kortikalno, ovde je reč o jednom novom i pojmu u teoriji ratovanja,
Za nas je zanimljivo da je poslednja decenija 20. veka proglašena za deceniju istraživanja mozga. I s obzirom da je to, da su to proglasili Ujedinjene nacije, onda je i došlo do povećanog broja istraživanja. Čak su u tim istraživanjima učestvovali i naši eminentni naučnici. Mi imamo u toj sferi izuzetno mnogo veoma cenjenih istraživača, kao što su recimo Dejan Raković, Đuro Koruga, onda Miloje Rakočević i slični, a oni su isto tako povezani sa istraživačima te sfere u svetu, opet najeminentnijim u svetu. Tako da mi u toj sferi smo dosta snažni i dobro je s jedne strane što se mozak izučava tako studiozno, jer je on presudan organ i u našem razmišljanju od njega zavisi i u budućnost svih nas, dakle i odnos prema stvarnosti. A s druge strane je to iz vojnog aspekta gledano još jedna mogućnost da se nešto zloupotrebi. Tako da ja praktično kad god se pojavljam na takvim skupovima govorim o onoj drugoj strani medalje. Dakle, uvek govorim o tome na koji način je moguće da se nešto zloupotrebi. Reći ću samo jedan primjer. Profesor Dejan Raković je na jednom simpozijumu u vezi sa istraživanjem svesti rekao da čovjek može da se podešava tako što se dodaje ili oduzima energija u akupunkturnim tačkama. A onda sam ja to prokomentarisao, ukoliko je moguće da se podešava i ukoliko je to medicinski opravdano, a jeste, dakle, ako čovjeku nedostaje energija, onda mu je treba dodati, ako je ima višak, treba je oduzeti, ukoliko postoje metode za to, onda to nije loše, zato što to je medicinski problem i vrlo je važno da se taj problem reši. Ali iz aspekta ratova, to znači suprotno toga. Kada to nije instrument kojim se čovjek podešava, onda je to oružje protiv čovjeka. Dakle, ako vi u toj tačci gde se treba oduzeti energija, dodate energiju, a u onoj drugoj gde treba dodati, oduzmete, onda ste vi tog čovjeka u stvari ugrozili ili usmrtili. Dakle, to može da bude oružje i pošto o tome već ima literature, znači tu sferu izučavaju naučnici, onda ja pišem svoje knjige na osnovu postojeće literature u toj oblasti. Dakle, u mojim knjigama je napisano dokle se došlo u istraživanju te sfere. Vi pričate o istraživanju mozga, ova knjiga koja mi malo pre pala, zove se Satana se više ne krije. Vi tu pričate u stvari o novim ratnim veštinama. Istraživanje mozga sa aspekta jednog oficira, kakve veze u stvari istraživanje ljudskog mozga ima sa ratom? To je sjajno pitanje. Pazite, prosto izgleda nelogično, izgleda paradoksalno, ali jedini način da vi u sferi ratovanja saznate dokle je došla ideja čovekova u sukobu unutar ljudskog roda, morate doći i do te vrste sukoba. Dakle, svi mi koji se bavimo izučavanjem teorije ratne veštine znamo pouzdano da su ratovi počeli prvo u fizičkoj sferi. Dakle, da su se dobijali tako što je jedna vojska napala drugu vojsku i pobedom u tom ratu dobila je i teritoriju, znači dobila je prostor, osvojila je čak i te građane, okupirala neki prostor i uspela u ratu. To je nekad bila čista fizika. Da ne pričamo o Kosovskoj bici, ali koju god bitku spomenemo iz perioda, recimo Hanibalove pohode ili ono što je radio Aleksandar Makedonski, uvek je bila čista fizika. Međutim, ratovi su se pomerili iz te sfere vremenom. Do Drugog svjetskog rata su korišćene i neke druge sfere, recimo energetska sfera, pa je u Drugom svjetskom ratu prvi put primenjena i energija u sferi ratovanja,
dakle, to je potpuno druga dimenzija, nije fizička, nego je energetska. A sada možemo da govorimo i o ratovima koji nisu više ni fizički, ni energetski, dakle, ratovi u kojima se koriste informacije, pa se onda ti ratovi zovu ili mrežni rat, ili elektronski, ili medijski, ili informatički, ili informacioni rat. Dakle, mnogo različitih vrsta ratova za koje su saznali čak i ljudi koji se ne bave istraživanjem ratova. Mi kojima je to zadatak da saznamo više od ostalih i da budemo u trendu, dakle, da znamo dokle je to došlo, znamo da se to sad pomera u nove dimenzije. Dakle, više nije ugrožena kod čoveka, nije ugrožena samo njegovo telo u fizičkom smislu, nego ugrožena je njegova energija, a to je njegova životna energija koja ga čini živim. Jer se sad više zna o energijama koje mogu da utičaju na ljudski organizam. Recimo, između ostalog, govorimo o različitim vrstama zračenja oko nas. Veštačka zračenja su opasna po ljudski organizam, a ukoliko se ona usmere namerno, dakle, ukoliko se napravi uređaj kojim će se uticati na ljudski organizam, na frekvencijama na koje on vibrira, a ljudski organizam vibrira u određenom frekventnom opsegu, onda mi imamo oružje u svojim rukama. Prvi put u ratu u Iraku je upotrebljena i takozvana e-bomba. I pitali su me odmah iz redakcija, oni koji su pročitali moje knjige, vi ste, kaže, o tome već pisali, pa nas zanima šta možete o tome reći. Dakle, elektronska bomba utiče na sve uređaje koji su obuhvaćeni onim frekvencijama koje ona zahvata. A ukoliko je u tom opsegu i ljudski organizam, onda su i ljudi ugroženi. Postoje uređaji na planeti za koje se pouzdano zna da rade i na frekvenciji ljudskog organizma, a i uređaji za koje se zna da funkcionišu na frekvenciji ljudskog mozga. Jedan od tih uređaja koji je najpoznatiji je sistem HARP na Aljasci. Znači, on čak radi u frekventnom opsegu, između ostalog, između 0,5 Hz i 50 Hz. To je ono frekventno područje za koje svi koji se bave snimanjem mozga znaju da... Pa između ostalog, pazite, on je u sistemu koji se zove Institut za istraživanje ionosfere. Nad niskim frekvencijama, tim ekstra niskim frekvencijama, može da se uspostavi veza, recimo, između podmornica kroz zemljinu, kroz zemlju, na drugoj strani planete. Ta ista frekvencija je i frekvencija ljudskog mozga. Još Nikola Tesla je znao tačno na kojim opsezima vibrira planeta, pa između ostalog postoje tri frekventna područja koje se poklapaju sa frekvencijama na kojima funkcioniše i ljudski mozak. Tako da mozak može biti u rezonanci sa planetom. I onda to postaje opasno. Dakle, pošto misli imaju svoju frekvenciju i pošto misli imaju svoj domet i imaju mogućnost, znači, tačno se zna koje su prirode, da su oni isto tako kao i sve ostalo oko nas, i čestične, materijalne prirode i energetske istovremeno, i zna se brzina misli, sve je to već naučno i dokazano i objašnjeno, onda moramo da vodimo računa šta mi u stvari radimo sa tim mislima. Dakle, da vodimo računa o planeti na kojoj se nalazimo, jer misli mogu uticati i na planetu. I sad to izgleda zaista mistično. Na koji način? Izgleda mistično, ali oni koji izuče knjige, ja naravno ne moram da ih preporučujem, jer bi možda ušao u tu sferu da me neko optuži da sam ja ljudima preporučio da čitaju knjige ljudi koji su proglasili, recimo, sektom. Transcendentalna meditacija, između ostalog, zagovara neke zakone koji su dokazani naučno. A to je, između ostalog, to ćete naći u njihovoj literaturi, i to literaturi koji naučnici su potpisali. Nisu to bilo kakvi naučnici. Recimo, jedan od njih je profesor dr. John Hegelin, fizički, teorijski fizičar, koji, između ostalog, kaže da ukoliko se na jednom mestu
skupe ljudi i misle jednu istu stvar. I ukoliko je ta količina ljudi, to moram tako da bi bilo jednostavnije da kažem, ta količina ljudi kvadratni koren iz 1% populacije, misle na istu stvar, oni mogu da utiču i na ljude oko sebe da misle kao oni. Dakle, da svojim mislima utiču na misli drugih. Jer su dobili, skupili dovoljno energije za taj uticaj. Praktično je na taj način iskorišćen jedan prirodni zakon. Kad se kaže prirodni zakon, može se slobodno reći i kosmički. A vernici mogu isto da kažu da je to Božji zakon. Dakle, iskorišćen je zakon koji je dokazan u prirodi. A taj zakon važi i kod polarizacije svetlosti, i kod fotosinteze, i kod namagnetisanja nekog tela, da je dovoljno, recimo, da se namagnetiše ili prepolarizuje kvadratni koren iz 1% čestica nekog metala, da to bude namagnetisan metal. Znači, znate koliko je to mala količina čestica? A taj fenomen se može koristiti i u sferi misli, zato što su i misli i energetske prirode i materijalne, a isto je važno znati da jedna od definicija materije je da je materija energijom uobličena energija. Dakle, isto tako postoje naučni dokazi da sve ovo oko nas, znači, vibrira kompletan kosmos, vibriraju sve stvari oko nas, vibrira energija, vibrira, znači sve vibrira, tečnost se razlikuje od gasa ili od čvrstog tela po vibraciji, po frekvenciji. Dakle, samo je to razlika. Isto tako poznato je i naučno, opet ja moram stalno da se to poštapam sa tim, da kažem naučno, da ne bude da tu ima bilo kakve mistike, postoji samo informacija, energije i materija. I ne postoji ništa četvrto. A sve je ovo oko nas od toga sastavljeno. I zato je jako važno saznati kolika je moć misli da bismo mogli da mislimo o svojim mislima. Ja sam pre neki dan gledao jednu televizijsku emisiju koja mi je bila mnogo simpatična iz aspekta što je jedan od gledalaca pitao predsjednika Skupštine da li vi imate ogledalo u kući i pitao ga da li vi mislite o svojim rečima. A ja mislim da to nije uvreda. Dakle, zašto mislim da nije? Pa iz prostog razloga što mi zaista ne mislimo čak ni o tome šta smo rekli. Jer se dešava da ljudi nekad govori ono što ne misle i posle se pravdaju da to nisu mislili. Znači, ako postoji takav fenomen, onda treba razmišljati otkud taj fenomen. Dakle, misli nisu do kraja istražene, ima jako mnogo prostora za to i eto, zato je to jako zanimljivo. Ulazimo u jednu novu sferu, jednu novu epoku koja može da nam obezbedi možda izlaz iz svega ovoga što smatramo danas da je opasno po našu budućnost. Jer mnogi ljudi u današnjem vremenu, kada nestaju resursi, kada ih je sve manje na planeti, kada je takozvano ubrzano istorijsko vreme, plaše se budućnosti i ne vide izlaz, a jedan od izlaza je sigurno u toj takozvanoj holografskoj sferi, znači u sferi duše, duševnoj, u psihičkoj sferi, u holografskoj, znači misalnoj sferi i u sferi svesti. U toj sferi su i nove vrste ratova. Kada pominjamo te nove vrste ratova, da li je ovaj zakon o kojem ste pričali, koji je naučno potvrđen, da je mislima moguće uticati na određenu populaciju, primenljivu u ratovima? Pa pazite, ako su došli kod nas, ja sam bio u kabinetu saveznog sekretara za narodnu odbranu, kada je došla glumica Vesna Pećanac i ponudila nam karte za predavanje Johna Hegelina. To je bilo 1990. godine, 23. oktobra je bilo predavanje, pazite, 1990. je bila pre rata, i ona je tvrdila da bi trebalo da se podele karte vojnom vrhu i insistirala je, naravno kao predstavnik, oni koji su je poslali kod nas u kabinet, da dođu
predstavnici vojnog vrha na to predavanje, ne bili se upoznali sa njihovom idejom na koji način je moguće sprečiti rat. Dakle, oni su u to vreme imali čak i neke skupove, ja pouzdano znam da su na sajmištu imali tu vrstu meditacija. Znači, to je neka praktično vrsta zajedničkog meditiranja ili objedinjavanja misli, onako najjednostavnije rečeno. Ja sam imao prilike da susretnem ljude koji su bili članovi te organizacije, znači u transcendentalnoj meditaciji, neki su od njih i više od jedne decenije bile i govorili su svoje iskustva u tome šta su oni radili, na koji način su sprovodili te meditacije. I meni je zanimljivo bilo kada jedan od njih nije hteo da objavi u svojoj knjizi jedan sjajan biser, za mene to biser, da kaže nešto o panditima. A ja ću to reći ljudima zbog zanimljivosti, čisto iako ja, osim toga što je on ispričao, ništa više ne znam, ali je zanimljivo da panditi postoje, da su to dečaci koji su izdvojeni u Indiji otprilike kao nekad što smo mi pričali da su postojali janičari, dakle vrlo mladi se izdvoje i budu u nekakvim objektima koji podsjećaju na manastire. I tamo provedu ceo život i uglavnom u meditacijama. Dakle, meditiraju. Kako izgleda ta meditacija u temu znaju mnogi iz literature, jer su napisane mnoge knjige o tome. Dakle, napisan je čak i roman o temu koji je napisala Jara Ribnikar. Dakle, za vreme meditacija, odnosno u toj proceduri uključivanja u transcendentalnu meditaciju, dobija se mantra. A u mantranju se postiže jedno stanje organizma kada se objedinjavaju svesti i kada se ulazi u takozvano jedinstveno polje inteligencije prirode, to je njihov zvanični naziv, znači ljudi koji su u transcendentalnoj meditaciji. Ulazak u to jedinstveno polje inteligencije prirode je poseban fenomen, jer sad ja mogu posle svojih istraživanja da kažem da tu ima vrlo malo mističnog. Dakle, to nije mistično. Naučnici su dokazali da je to isto što je informacioni omotač. Nikola Tesla je zvao taj isti fenomen ili informacioni omotač, koji je jedan sloj ionosfere, zvao je to skalarno polje. A Joseph Murphy je govorio o povezanosti podsvesti, da su naše podsvesti povezane. Ima mnogo naučnika koji tvrde da smo mi umreženi i da su naše sve misli povezane. Dakle, da mi međusobno utičemo misalno jedni na druge. Rupert Sheldrake govori o morfogenetskoj povezanosti. Dakle, ima jako mnogo sinonima u toj sferi, mnogo istih, mislim, različitih naziva za isti fenomen. I ako to sve spojite i govorite o nekoj mogućnosti da to zaista postoji, da ljudi ostvare neku drugu vrstu komunikacije, onda se dolazi do toga, do potrebe da se istraži to, dakle, to ne bude više mistično. Da ono što je u sferi takozvane metafizike prevede se u sferu fizike, ili ono što je bilo nejasno i neobjašnjivo da se odgonetne, jer to je izgleda budućnost našeg roda, da jednostavno ne mistifikujemo to, kao što smo mistifikovali odnos recimo kosmosa prema čoveku. A sad postoje knjige u kojima ćete pronaći da nas sunce kodira i da onog momenta kada se začne ljudski organizam, unapred se tačno zna od koji će bolesti bolovati i da je već, znači, prepoznato neki 35 bolesti. Prosto je to neko područje koje
je sve manje mistično i vrlo je važno da to bude sve manje mistično, prosto da znamo koliko smo povezani sa kosmosom i šta mi to u stvari činimo, na koji način mi možemo da ostvarimo vezu sa njim, da li mi utičemo na kosmos ili samo on nas i tako dalje. Na našu veliku žalost, mi smo 90. godina pretrpali ono što smo pretrpali. Bilo je ratova na ovim našim prostorima, vi ste nekako bili savremenik svega toga, a posledica vaših interesovanja i saznanja je i ova druga knjiga koja se nalazi pred nama. Rat svih protiv svih. Jeste. Ona se bavi doktrinama odbrane. Pa, pošto smo mi nekako uvek bili napadani, sasvim logično da jeste, se govori o odbrani. To kada govorimo o toj sferi, onda smo sad pri zemlji i mislim da je i dobro da ne govorimo o nekim stvarima koje su mistične i ljudi manje razumeju. Dakle, ono što mi svi razumemo, razumemo da smo bili u jednom ratu i verujte da sam napisao mnogo tekstova i u toku tog rata, bilo je tekstova koji sam pisao i pre rata. Zanimljiv je možda i najzanimljiviji jedan tekst koji sam objavio 1990. godine, kada sam predložio, on je objavljen u strogo poverljivom biltenu generalštaba, imali smo znači jedan časopis koji je išao praktično samo generalima u ruke ili u potpuno tom vojnom vrhu, u kome sam ponudio kako da se formira mozak organizacije, jer smatram da svi veliki sistemi trebaju da imaju jedno telo koje je sastavljeno od celog spektra, tako da kažem, stručnjaka. Dakle, to nisam ja prvi rekao, zna se da je rat najopasniji ambijent za jednu državu i jedan narod, da je tada potrebno skupiti sve mozgove tog naroda da bi najbolje što je moguće prošao u tom ratu. Ja mislim da smo mi ušli još jednom nespremni u ratove, da su svi bili pripremljeniji od nas. To se vidi sad posle svega kada se prave analize. Dakle, bilo je zanimljivo da smo mi bili, ja sam u Zadru završio vojnu akademiju, da su ljudi iz drugih republika, posebno one koji su išle na secesiju, znači na odvajanje od te naše zajedničke države, bili svi spremni za rat. Dakle, svi su oni pre toga imali nekakve uloge, oni su se prosto preko noći premestili na nove dužnosti. Jedan od najzanimljivijih likova ili ličnosti u to vreme je bio Anton Tus, koji je ispraćen jedno veče sa poklonima iz Jugoslovenske narodne armije, a da se sledećeg dana javio sa nove dužnosti kao glavni stožer Hrvatske vojske. Dakle, njega je čekalo radno mesto i takvih je jako mnogo bilo. Mnogo je važno bilo da mi na vreme shvatimo šta će se događati u budućim ratovima, pa jedan od tih je bio ovaj u kome smo mi bili. Mislim da je izuzetno važno da shvatimo kako izgleda savremeni rat. Dakle, šta se sve u tom ratu može dogoditi. Ovde se ništa nije dogodilo mistično. Dakle, mi smo bili u jednom sukobu za koji se unapred moglo znati čak i da nećemo reći da smo bili u ratu. I to se isto dogodilo. Mislim da je jedna od najboljih stvari koje je trebalo da se dogodi u tom ratu da se proglasi ratno stanje i da profunkcioniše sistem od početka. Pritom smo imali jedan problem više od ostalih. Ostale republike su htele da se odvoje, a mi nismo hteli, što je jako veliki problem, s obzirom da su u svim telima bili njihovi predstavnici, od predsjedništva SFRJ pa do svakog tela, kao što je recimo vojni kabinet predsjedništva SFRJ, u kome da smo ga aktivirali, oni bi donosili odluke protiv srpske strane. Hoću da kažem da je to sve bilo predvidivo i ja sam
u ovoj knjizi u početku i napisao to kako smo mi prišli tom ratu i koliko smo bili nespremni. Zato čak je bilo recimo da mi ratujemo u Sloveniji, a da su u samom vrhu Slovenci, to prosto nije bilo pristojno ni u odnosu na njih, jer vi u stvari stavljate ljude u jedan procep da oni razmišljaju da li da se opredele za svoj narod i svoju republiku ili da i dalje budu u Titovoj vojsci, da razmišljaju komunistički ili socijalistički, što već nije kod njih u njihovoj matici bilo tako. Dakle, da od te nespremnosti dalje ovo, kada govorimo o ratu svih protiv svih, u stvari govorimo o ratovima budućnosti. Ta knjiga nije o ratu u kome smo bili. Naravno da ona na neki način i analizira ono kroz šta smo prošli iz prostog razloga da bi imao osnovu za to da kažem šta je moguće da će se dogoditi dalje u teoriji ratovanja. Znači, tu, ja inače pišem knjige tako da bi mogli svi učesnici u tom ratu da čitaju i da izvuku pouke. Dakle, tu knjigu kada čitaju i Hrvati i Bošnjaci ili muslimani, kako god oni sebe zvali, imali bi koristi od toga, jer ja nisam ni prema kom narodu usmeren, nego prema onome šta se događalo i ko je to sve vodio. E sad, to je posebna priča. Dakle, mi mistifikujemo i to ko vodi ratove, ko ih izaziva, kome su oni u interesu. U interesu su pre svega megakapitalistima. I to se, toliko je to providno da, recimo, vrlo je zanimljivo da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija prodaje, odnosno te članice Saveta bezbednosti, onih pet glavnih članica, prodaje više od 80% naoružanja na planeti. To je jedan od planetarnih apsurda i paradoksa i nešto što je najopasnije za ovu planetu. Dakle, prodaja naoružanja je najunosniji posao na planeti. I sve dok to bude tako, mi moramo da računamo da će neko smišljati ratove. Zatim, jedan od fenomena jesu i Sjedinjene Američke Države kao jedna fantom država koja je neobična iz ovog aspekta. Ja je ne vređam pritom kad kažem fantom država, to je rekao njihov sugrađanin Molnar, jer govori o tome kako oni funkcionišu, kako razmišljaju, šta su uradili sa svojim građanima. On ih zove i formula država, jer u Americi se uči i koje reči su podobne, koje nisu. Šta, vidite da su oni sveli i psovke samo na jednu vrstu psovke. Mislim, oni su doveli svoj narod dotle da ne mogu da čitaju literaturu koja je teža. Ja sam bio u jednoj neprilici da prevodim svoj tekst, dakle, zamolili su me iz SAD-a preko ljudi koji su radili sa mnom u upravi za strategijske studije, da jedan tekst koji je išao u Ženevu, London i Stockholm kao stav naše strane o uzrocima rata na prostorima prethodne Jugoslavije, treba da prevedemo. Pa kada su mi rekli uslove za prevođenje, ispostavilo se da to treba bude tekst koji je bio 30 stranica, da treba bude negde oko 15 stranica i da bude jednostavnije napisan, onda to znači razblažen. A ja kažem, za razblažen tekst mora da bude 60 stranica, a ne 15. A drugo, tražili su da budu veći fontovi, što opet povećava količinu stranica. I na kraju su tražili da to bude i poneka slikovnica, da to ne bude baš onako samo slova. A to govore, ja sad zaista ne želim da uvredim američki narod. Znači, ja hoću da kažem da su i oni svesni nekih svojih fenomena. Zanimljivo je da njihov senator Sam Nunn je govorio između ostalog da su oni primili u vojsku 40% vojnika koji ne mogu da shvate čemu služe ona dugmad na komandnom pultu tenka. Pa većinu tih dugmadi oni moraju da kažu da se ne diraju, da ne bi nešto
nešto poremetili u tenku i da bi mogli da ga koriste. Mi smo došli zaista u tu eru da moramo da razmišljamo i o jazu znanja. Dakle, mi tehnološki ne možemo više, da, mozak to ne može da uradi, da stiže te nove informacije, da shvati novu tehnologiju, da mi to naučimo sve kako treba. I evo dokle smo sad došli mi sa kompjuterima, pa mi uglavnom korisnički to radimo, sa korisničkim programima. Kada sam ja učio računare 76. godine, učili smo od mašinskog jezika. Znači, ja sam učio mašinski jezik, kako računari misle. Učio sam binarni kod, pa smo učili one prve osnovne jezike za komunikaciju između računara i čoveka. A sada imate program gde on samo sa onim markerom otvara nešto i nema pojma ni šta je iza toga. Ja se nekad našalim i kažem, pošto NSA ima pravo, dobila pravo da kontroliše sve programe Microsofta, onda je moguće da ubace ko zna kakve sve viruse i da se oni aktiviraju određenog trenutka, jer postoje mogućnosti za takozvane tempirane vremenske programe. Tako da mi smo zaista u takvom ambijentu i mnogo toga je nepredvidivo u našem vremenu. Da li su to ti neoruženi oblici agresije koje pominjete u ovoj knjizi? Ja najviše insistiram na tome da se shvati sfera neoruženih oblika agresije. Dakle, čak i sad kada je napravljena strategija odbrane, vrlo otvoreno sam to i pisao i govorio i izuzetno mnogo tekstova sam napisao o tome. Da mi očigledno nismo razumeli šta su neoružene oblike. Strategija odbrane, to je dokument državni. Strategija odbrane je državni dokument koji nastaje u Ministarstvu odbrane i na osnovu te strategije odbrane se dalje pišu ostali dokumenti, recimo doktrine su na njima zasnovane. Jedna doktrina je vojna doktrina. Dakle, da bi mogla vojska da se upotrebi, ona mora da ima doktrinu, a to je nekako jedna vrsta uputstva za upotrebu. U kojoj situaciji će se upotrebiti, ko može da bude eventualni protivnik, dakle, uglavnom se u poslednje vreme ide, što je vrlo razborito, na univerzalnog protivnika, znači nije važno ko te napadne, važno je ako te napada da treba da reaguješ i da primeniš sve mere u odbrani. Eto šta ne valja u ovoj doktrini? Pa ne valja u doktrini što je zapostavljena ta komponenta neoružene oblici agresije. Dakle, pošto sve vreme govorimo o tome da postoje nove vrste ratova, onda kada se govori o fizičkoj sferi, može se slobodno reći da postoji takozvani svedimenzionalni rat. Dakle, to nikad do sad nije bilo i Amerikanci su opet to napisali u svojoj doktrini i rekli su to pod sintagmom full dimension operations. I pritom su to razradili. I kada, vrlo često se to događa i u praksi i u političkim stavovima, u izjavama zvaničnika, ne samo Amerike, nego velikih sila, znači i Velike Britanije i ostalih velikih sila, da će se primenjivati napad ne samo u oruženom smislu. Dakle, mi smo svedoci toga, nama se to dogodilo. Dakle, kada neko razmišlja o tome šta je 1999. godine ovde bilo, može slobodno da kaže da to mi prethodilo ekonomski rat i da se to zvala ekonomska blokada i tačno se zna ko je tu ekonomsku blokadu uveo, kog datuma, koliko je trajalo. I potpuno se znaju efekti ekonomske blokade, jer ako vi ekonomski blokirate jednu državu, ona već nema nikakve šanse da se brani. Mi možemo slobodno da kažemo da smo bili u ekonomskoj blokadi mnogo duže nego što smo svesni, jer ekonomska blokada, po mom mišljenju, na ovom prostoru i u odnosu na vojsku je bila negde od 1985. godine, znači od onog momenta kada su smanjivani budžeti i izdvajanje za vojsko, od onog momenta kada se nisu kupovala nova oružja. Dakle, od onog momenta kad vama počinje da zastareva tehnika, vi tada nemate šansu da sa nekim koji je ravnopravan sa vama fizički, dakle, koji ima jednako broje
stanovnika ima jednako jaku vojsku. Vi nemate šansu u tom smislu da on generacijski ima bolje naoružanje. Recimo, često su naš Galeb ili Jastreb poredili sa Fantomom. A Fantom, recimo, 4 puta veće mogućnosti ima. Vi ne možete, recimo, da imate PVO sistem koji ima domet 2000 ili 4000 metara, a da on u avionu, recimo, ima najkraći domet 7200 i da pritom računate da će on doći u vašu zonu dejstva. Nema nikakvog razloga da priđe na 4000 metara i da vi njega gađate. Prema tome, izuzetno je važno to da smo mi bili i u ekonomskoj blokadi i da dugo nismo naoružavani savremenim naoružanjem i sad bi bilo zaista dobro da dođemo do savremene vojske i njenom modernizacijom. Ali osim ekonomske sfere i osim te dimenzije u ratu, primenjuje se i tehnološka i psihološka i kulturološka. Recimo, vrlo je zanimljivo da nema ni jedne zemlje koja nije napadnuta i kulturološke ukoliko je prethodno ekonomski blokirana. Što kada znači? Pa to znači da, recimo, naša deca će pre da nose na sebi majicu na kojoj piše USA Today, nego, recimo, Srbija danas, Vojvodina danas, Crna Gora danas. Nose i piše, recimo, na pored puta fast food ili Mađari se, recimo, bore baš protiv toga, mnogo efikasnije od nas i Grci, da bi zadržali svoje pismo i da bi zadržali svoj jezik na radnjama, oni su i zakone nove uveli, jer je to način odbrane. Dakle, u odbrambenom sistemu mora da bude u strategiji odbrane i jedna crtica u kojoj se kaže da postoje i destruktivne sekte i da postoje satanističke sekte, da bi neko posle u razradi u doktrini dao neki stav više o tome u kome će reći ko će biti angažovan u odbrani od, recimo, satanističkih sekti, od destruktivnih sekti. Mora da se znaju koje su to institucije. I kasnije se to kroz regulativu dovede do prakse i onda se ne događa da se čudimo što imamo mnogo nekih, recimo, mi imamo preko 160, a Rusi su od 1989. godine, od dizanje takozvane gvozdene zavese i od početka stvaranja novog svjetskog poretka dobili 2000 američkih sekti. Dakle, ja kažem dobili, po znacima navoda. Dakle, da bi se neko branio od uticaja sekte, on mora da ima to u neoružanim oblicima agresije pomenuto. I ako se to ne pomene, onda znači kao da je to pisao neko drugi, a ne oni koji trebaju da se odbrane. Je to pomenuto kod nas u doktrini? Sekte su pomenute u jednoj rečenici, ali ne kao opasne, nego da postoje. Dakle, ne postoji potreba, nigde nije naglašeno da je to jedan od opasnosti da bi, recimo, u doktrini se negde razradile i ne postoji više ni jedna doktrina. Nije normalno da, recimo, vojska razrađuje, jer nećete u vojnoj doktrini naći odbranu od sekte, to sigurno neće. U vojnoj doktrini vam neće pisati ni odbrana od hakerskog rata, zato što nije normalno da vojska brani velike sisteme od upada hakera. A vi znate da su, recimo, hakeri upadali, pa to je poznato, čak i preko 300 puta godišnje upadaju u sisteme Pentagona i CIA. A koliko je to opasno, baš govori to zato što ne postoji ni jedna država koja danas nema velike sisteme, a čak se govorilo, ako se sećate ono kad smo ulazili u tu 2000. godinu, koliko je bilo opasnosti, kako će kompjuteri reagovati na to. A zamislite da neko uđe u sistem, raketni sistem, koji ima elektroniku i aktivira nešto od toga zato što se dete negde igra na računaru i može, a pritom to ne bude zaštićen sistem i nije sve razrađeno na koji način i koliko to treba brava pre toga da bude. Dakle, neoružene oblici agresije su u ovim drugim dimenzijama. Država može da se odbrani samo pod uslovom da preduzima neke mere u ekonomskoj sferi i zaštiti tu državu od upada, recimo, silnih agencija ili, recimo, ovdje ima jako mnogo nevladinih organizacija. Ja ne bi njih
prozvao ni jednu, zato što to nije ni lepo, ali mislim da imaju oni koji ne rade u interesu države. Da bi se to prepoznalo, moraju da se registruju, dakle to opet mora negde da bude zapisano. U strategiji odbrane mora da postoji jedna teza koja dozvoljava da neko u sistemu dobije obavezu da registruje institucije koje ulaze u sistem. Zašto? Nama se dogodilo recimo da smo dobili Soros fondaciju u sred rata kada je bila ekonomska blokada i mi smo tada u stvari bili, kako kažu hemičari, semi-permeabilni jer smo bili jednostavno propustljivi. Tako da kod nas mogao da dođe Soros, a mi nismo mogli nigde da izađemo. A zašto je Soros zanimljiv? Pa zanimljiv je zato što finansira sve institucije gde su naši wunderkinzi, tamo gde nam je budućnost, dakle našu decu odvodi praktično za šaku dolara na zapad i pošto je to naša jedina budućnost, znači ako postoje ta deca u petnici za 5+, i ako imamo ljude koji dobijaju velike ocene prilikom testiranja inteligencije, znači kad im se odredi kvocijent, onda to je naša budućnost. Svi uređeni sistemi napišu šta treba sve raditi kad neko ode, recimo Kinezi, kad njima neko ide u svet, od tih ljudi koji su najvredniji, oni dobiju i zadatak šta da rade i moraju da se vrate. Dakle, ako odu u Ameriku, oni mogu tamo da zarađuju, mogu da se razvijaju tamo, mogu da doprinose Americi, nije ništa sporno, ali imaju obavezu da se vrate u Kinu i da dalje rade na razvoju Kine i da rade na budućnosti sopstvene države. Niko ne sprečava one ljude koji se bave strategijom odbrane i doktrinama da to stave u doktrinu i da stave jedan takav stav, jednu takvu obavezu, da bismo kasnije kroz regulativu tačno odredili ko to i na koji način treba da radi. Recimo, vrlo zanimljivo, izvinjam se što ću još sa ovim, vrlo je zanimljivo da su države koje su ulazile u ratovi, koji su ratove dobijale, imali i takozvane katehizise, a to znači da su imali uputstvo prema kome treba da se ponašaju njihovi narodi. Narode tačno zna šta treba da radi, znači kad se ulazi u rat, ili recimo jedan čuveni katehizis je jevrejski katehizis koji ja isto ne spomenem u negativnom smislu, naprotiv, dakle Jevreji su napisali da ako neko govori protiv njih u autobusu, onda treba nešto da učine, dakle ili da kašlju ili da budu bučni ili da padnu u nesreć, da urade nešto da se ne govori protiv njihovog naroda. A mi imamo običaj da kad neko govori protiv sopstvenog naroda na ovom prostoru, da onda još doprinesemo, još se setimo, imamo nove ideje šta još treba tome doprineti i dodati. U jednom trenutku rekli ste da su deca naša budućnost. Vi ovu svoju knjigu o kojoj sad pričamo završavate jednim poglavljem koji otprilike govori kakav je opstanak u 21. veku posebno ovdje na Balkanu. Kakva je budućnost u stvari? Pa, znate, pošto sve to izgleda fatalistički kada govorimo i kad posmatramo oko sebe one procese u kojima se nalazimo, onda imamo razloga da se uplašimo i zbog toga što smo sve gramziviji, zato što se mi uključujemo kao pripadnici kvalitativnog naroda, ulazimo u procese koji su kvantitativni. Vrlo je zanimljivo pročitati ono što je Bogdan Radić napisao u knjizi Agonija Evrope još između dva rata, kada je govorio baš o ovome, najumniji ljudi tog vremena su govorili o ovom vremenu u kome se mi nalazimo. Sve je to predviđeno, sve je to napisano, dakle nija ništa posebno nisam napisao, ali ja sam zaista optimista i meni kad govore i o knjizi Rat protiv svih, recimo general Radovan Radinović je kao promotor knjige rekao, ja ne mogu da verujem da je Radišić toliko optimista posle svega, mislim, on govori rat svih protiv svih. Kad govorim rat svih protiv svih, ja govorim o jednom ratu koji je filozofski to, znači to je još Hobbes rekao, a posle toga Nikola Tesla razradio i rekao je da će do takvog rata doći onda kada bude vreme interneta. Dakle, ništa nije mistično. Samo da napravimo ovde pauzu, pošto očigledno imamo nekoga na vezi koji bi želeo da
popriča malo se ova. Halo, dobro, gledas nije, nažalost, ovaj... Uspostavio vez, dobro. Izgleda da je bio na vezi, ali nije sačekao da završim ovu misl. Znači, onda je jako važno isto, na čemu se temelji taj optimizam? Jako je važno da postoje neke stvari koje su u sferi nauke. Ja verujem, kao što je Nikola Tesla verovao u nova istraživanja, postoje takozvana nanotehnologija, za koju kažu, evo ono što nas posebno sad muči. Mi smo razlišeni praktično u svim sferama, i u fizičkoj, i u energetskoj, i u duševnoj, i u psihološkoj, i zato govorimo o tim novim vrstama ratova. Ta razlišenost je otprilike ovako, jer svedoci smo toga. Vidite osobu koja nosi magnet oko ruke. I kad ga pitaš zašto nosi magnet, on kaže zato što je neka druga osoba rekla da kad nosi magnet da mu je onda dobro. E sad zamislite koliko je to neznanje. Dakle, osoba A, da tako kažem, je zaključila na osnovu ponašanja osobe B da je to korisno. A to je u stvari nepoznavanje i života, nepoznavanje ljudskog organizma. I pošto se mi stalno napadamo, to je, znači, napadamo se ishranom, jer u svoj organizam, u svoje ćelije ubacujemo hemikalije i, recimo, postoji cela industrija koja se bavi time, naročito ovi koji se bave proizvodnjom lekova, oni uvek reklamiraju da je to pozitivno i korisno, a pritom te hemikalije ne idu uvek tamo gde mi želimo i nisu usmerene baš prema onim organima prema kojim bi mi želeli i na ona mesta gde treba da se usmere. Prema tome, i kad se lečimo, mi se na neki način napadamo, jer to ne može idealno da bude da hemikale ode na pravo mesto. To važi i u sferi energija, to važi i sa tim magnetom koji, znači, neko može da koristi zato što njemu baš treba energija i treba tu magnetno polje da mu se širi oko magneta i nekom je to zaista blagotvorno deluje, ali to ne znači da će delovati ostalima. Kad govorimo o nanotehnologiji, mislim na to da je moguće da će nanotehnologijom da se očisti ovaj prostor. Dakle, ono što smo mi zagadili, a zagadili smo i zemlju, i hranu, i vazduh, i praktično i vodu, znači sve uslove za život smo već doveli onako do kraja. To je nešto što će verovatno uspeti da se reši nanotehnologijom, jer te procedure postoje. Dakle, moramo biti optimisti da ćemo produžiti, nećemo završiti svoj život u ovom veku, odnosno imaće i naši unuci i unuci naših unuka budućnosti. Znači, to je prosto u toj sferi tako. A što se tiče ratova, mislim da se mora i dalje istraživati zašto se mi tako ponašamo, zašto ne mislimo kako treba. Meni se često dešava, zašto to je već više od 15 godina razmišljanja o razmišljanju, o razmišljanja o mislima, o tome. Vi kad pokušajte da prislušnete nekoga kad se sretne sa nekim koga nije video, recimo, godinu dana ili 15 godina, šta on njega pita? Pita ga tako i besmislene stvari da to ne možeš da veruješ. Znači, kao da su svaki dan zajedno, da što on potpuno ne pripremljen na to, na susret. Mi smo toliko veliki formalisti, mi vrlo retko mislimo. I to šta znači razmišljanje nismo potpuno razjasnili i zato to treba do kraja razviti, pa da se deca uče od početka, znači još od vrtića, da imaju šta roditelji da im saopšte kad ih vaspitaju, kad ih obrazuju, da ih nauče nešto o njihovim mislima i o moći misli. Kada govorimo o moći misli, praktično smo došli na teren vaše treće knjige koja je večeras ovde sa nama, koja nosi naziv Skriveno misleno oružje. U knjizi Skriveno misleno oružje ja govorim između ostalog o nekim mini istraživanjima koje su ljupka iz prostog razloga što sam između ostalog rekao šta je sve napisano
o parapsihologiji u vojsci. Tu ima poglavlje gde kaže psihotronika iza 7 brava i to je na osnovu američke literature naučne gde se tačno zna koji se institucije u svetu izučavaju ovo o čemu ja govorim. Dakle, izučavaju misli, moć misli, izučavaju takozvano viđenje na daljinu i parapsihološke fenomene. Ovde ima jedno poglavlje o Nikoli Tesli i njegovom shvatanju ratova. Vi ste mnogo puta večera spomenuli Teslu. Pa zato što je Nikola Tesla čovek koji je dao osnovu, malte ne svemu, sad su pre neki dan rekli najnovija naučna istraživanja da imaju veze sa Teslom. Šta god se nešto novo dogodi, oni pronađu da je to Tesla već govorio. Recimo, istraživanje uređaja koji utiču na misli, prvi uređaj medicinski su isto spomenuti u njegovoj literaturi. To što Nikola Tesla nije bio shvaćen u svoje vreme je potpuno razumljivo. On je prosto bio čovek ispred svog vremena, ali je zanimljivo da on ništa mistično nije govorio. Dakle, on je govorio potpuno jasno ono što jeste oko nas. On je razumeo kosmičke procese, razumeo je kosmos u celosti, razumeo je mikrokosmos i makrokosmos i prosto je čovjek koji nam je ponudio da na ovom prostoru mi budemo i u tome ispred ostalih, recimo mi imamo muzej Nikole Tesle u Beogradu u koji nije ušla ni vojska sa nekom svojom grupom istraživača, a još manje oni drugi ljudi koji bi trebalo recimo ovu oblast da istraže, a moram da kažem da ima, evo recimo Spasoje Vladić skoro napisao jednu knjigu u kojoj kaže razmišljajmo kao Nikola Tesla i razrađuje njegov način razmišljanja, a reč je o misaonim modelima, dakle čovjek prvi koji je znao da misli, a to je baš to. Ja kad kažem da mi ne mislimo, upravo mislim na to da ne stvaramo misaone modele. Kada čovek stvara misaoni model, onda ga on domisli. Kada samo pomisli, onda nije dovršio misao. Znači, mi imamo u tim sferi, u vezi sa mislima, mnogo reči koje su jako zanimljive i za istraživanje. Šta znači zamisliti, pomisliti, razmisliti, domisliti? Pošto nikako da domislimo, to znači da nismo do kraja ni shvatili problem, recimo ako razmislimo o tome kako ćemo, gde ćemo poslati dete, u koju školu ćemo da ga pošaljemo, da moramo to da domislimo, da nam bude potpuno jasno i ko je i kako misli, šta ono zna, zašto je sposobno, koje institucije postoje i da to domislimo do kraja i onda nam je jasno i kako će se završiti cijela priča, odnosno gde će završiti to dete. Baš sam pomislio da vas pitam, na šta ste mislili kada ste stavili u naziv ove knjige Misaono oružje? Mislio sam na Nikolu Teslu. Dakle, radni naslov te knjige je bilo Teslino misaono oružje. I pošto je mistifikovano šta je to Nikola Tesla uradio u sferi ratova, onda ja mislim da je odgovor na to pitanje, to je skriveno misaono oružje. Evo, nadam se da sada imamo nekoga na vezi. Halo, dobro veče. Halo. Halo. Dobro veče. Izvolite, ko je sa nama u društvu? Aleksandar Dabić. E, poštovanje, gospodine Dabiću. Izvolite, imate neko pitanje za naše goste. Ja bih prvo da pozdravim gospodina Radišića. Gledam ga na vašem programu. Inače smo kolege. Inače. Da. Pa sam teo da ga pitam. Da mi nešto kaže o vođenju savremenih ratova na principu uticaja na svet i misao ljudi, odnosno, kraće rečeno, takozvani psihološki rat. Mogu da nam da neki primer u vezi toga. Hvala lepo što ste postavili pitanje. Pozdrav vama. Pozdrav vama. Ja pozdravljam mog školski drug. A znate se. Pa dobro, mi smo na neki način školski drugovi, ali otišao je pre od mene u vojsku i susretali smo se nekoliko puta u životu i posle toga na nekim zadacima, na nekim terenima, ustavno rečeno.
I drago mi je što sam ga čuo. Pa o psihološkom ratu je najviše i napisana literatura. Znači, nema, u toj sferi baš nema ništa mistično. Ja ću reći samo najnovije što sam pročitao i što me baš ovako dotaklo dokle smo mi to došli i na šta smo sve spremni. Amerikanci su tražili, njihovi urednici na televiziji, da imaju vremensko pomeranje informacija. To je najnoviji njihov zahtev, a to znači ovako, ako je negde šokantan prizor u Iraku, negde gore ljudi ili negde u eksploziji lete delovi tela, onda će oni da imaju vremensku distancu i mogućnost da iseku taj deo snimka i praktično će narod imati neku drugu sliku. Znači, neće saznati istinu o tome što se dogodilo, nego ono što je hteo urednik. Jedan od načina psihološkog rata, najlepši, najnežniji je ovaj. Dakle, stvaranje virtualne stvarnosti. Pa mi imamo dovoljno već problema sa funkcionisanjem mozga i u tome što nam se stalno iskrivljuje slika stvarnosti. Zato što je nekom stalo da mi ne znamo istinu. Da narod ne sazna ono gde se to nalazi. Jer ako dođe u takvu situaciju, ja sad pouzdano i znam da ima sve manje kontakt emisija, znači narod ima sve manje mogućnosti da sazna istinu, jer bi možda pitao, evo sad recimo jedan, eto slučajno moj drug i kolega je pitao pa ima priliku nešto da sazna. Ali zamislite, kad nema kontakt emisija, vi onda nemate šanse ni da postavite pitanje u situaciji kad vam nešto nije jasno, kad nemate dovoljno informacije. Sad zamislite kad smo mi svi različito informisani. Ljudi koji čitaju različite knjige već imaju različite stavove. Ja stalno molim ljude s kojima se susrećem da ne zasnivaju te svoje rigidne i te svoje tvrde stavove na osnovu literature koju su pročitali. I prosto ih molim da uvaže, to mislim da je i demokratija i tolerantnost, kada shvate da je neko nešto drugo učio. Da recimo sveštenika razumeju zašto je čitao tu vrstu literature i da ga ne osudi zato što je on to pročitao, a da pritom sveštenik ne osudi nekoga što je čitao nešto potpuno drugačije od njega, jer se oni ne mogu razumeti. Ja sam sad to napravio kao neka dva pola. Nije to baš tako. Dakle, mi se često ne razumemo zašto smo različite škole završili. Ja sa ekonomistima se vrlo slabo razumijem. Prosto nekad ne mogu da verujem da mi govore to što govore. Ne mogu da verujem da im padne na pamet da se igraju procentima, jer to ja mogu kao matematičar ili stručnjak koji je završio i te škole da izračunam da to nije istina što oni govore. Ali kad govorimo o tome u psihološkom ratu, onda je uvek najvažnija istina. I ljudski rod ima problem samo sa informacijom. Znači, nema problem sa energijom i sa materijom. Ima problem sa informacijom. Jer ta informacija je vezana za mozak. Dakle, mi možemo da prepoznamo dobro i zlo na drugi način. Ne treba nam zato mozak. Kažu da deca prepoznaju čim se rode sad, kad one testovi sa najmlađim uzrastom su takve da oni prepoznaju lepo i ružno, prepoznaju dobro i zlo, znači prepoznaju ljubav i mržnju. I nije uopšte problem to da li mi prepoznamo u nečim očima ljubav ili prepoznamo, znači, mržnju. Savršena mržnja uopšte ne liči na ljubav, ali savršena laž liči na istinu. Znači, kad neko savršeno slaže, onda smo mi obmanuti. I u toj sferi se najviše ratuje. Dakle, svi naši sukobi su zasnovani na odnosu prema istini. I mi imamo problem samo sa istinom, jer je ne prepoznajemo, a u toj sferi je mozak. Dakle, jedini organ koji je problematičan kod čoveka je mozak. On kada
se utiče u toj psihološkoj sferi, utiče se upravo na to da mi ne saznamo istinu i onda se onda su poremećene sve ove dimenzije o kojoj sam govorio, znači utiče se na svest ljudi, utiče se na, na dušu, utiče se na psihu, a mi smo to sve pobrkali. Dakle, ja to namjerno tako delim, zato što postoji literatura naučna o tome da, da možemo dušu slobodno da podelimo tako da kažemo da postoji misli u duši, da postoje psiha duše i da postoji svest te duše. A da je duša ono što je, što nas napušta kada više nismo živi. Dakle, prvo napušta duša, ljudsko telo i onda, onda on može da vegetira i da, da bude u komatoznom stanju, a onda kad napušta je energija, onda je tek čovjek mrtav. Dakle, vrlo je važno shvatiti da je u psihološkom ratu ugrožen baš mozak. Gospodine Radišiću, mi smo dobrano prekoračili termin otvorenog studija večeras, ali sa razlogom. Mislim da su gledalci televizije LAV mogli da dobiju sliku koje su vaše sfere interesovanja i šta ste od tog stavili na papir i ovde u ovim knjigama opisali. Nadam se da će one naći put do čitalaca. Knjige se na kraju krajeva i pišu da bih neko prosto. Da, možda i na ovom prostoru, jer su na drugim prostorima baš ove knjige tražene. Ostaje mi samo da se zahvalim što ste bili večeras ovde sa nama, što ste bili toliko ljubazni da ostanete dan duže u vrstu zbog televizije LAV i susreta sa našim gledalcima. Vama hvala mnogo, hvala i strpljivim, što kažu patient gledalcima, su svi pacijenti praktično. Hvala. Evo, pre ovog pozdrav da pružimo priliku jednom gledalci koji je evo dočekao sam kraj da vam poželi dobro večer. Halo! Halo. Dobro večer, gledateljka, u pitanju koje sam... Dobro večer, da. Izvolite. A želala bih samo da pozdravim Radiši Svetozara, onda Sinković Mira. Hvala. Pa on sigurno da, zna da, koga pozdravlja. Da mu prenesem iskrene čestitke i lepom razmišljanju. U potpunosti se slažem sa njim. A on vrlo dobro zna i zašto u mojim mislima i on i njegova ranka i njegova deca i naši roditelji. Želim da ga pozdravim i želim mu uspeh dalje u životu. Sve to volite, tvoja Sveka. Eto, ja imam se sestra, mislim, nisam odavno bio sam. Eto, hvala sestri što se javilo, zaista divan završetak ove emisije. Da. Još jednako da se lepo oprostimo i da vam... I vama hvala na ugodne večer. Nadam se, poštovani gledalci, da ste vi uživali večeras, da smo malo zagolicali i zaintrigirali vašu maštu, i da ćete, ako ništa drugo, barem razmisliti o ovome o čemu smo večeras pričali. Hvala vam pažnji i prijatno večer.